Rekli ste gde se nalazite i šta radite sad u ovom obilasku, šta gledate? Sad radimo tuberkulizaciju kod goveda i vađenje krvi kod goveda, ta krv se ispituje na bakcelozu i leukozu. Kakvo je stanje na terenu? Molim? Kakvo je stanje na terenu? Pa na terenu kakvo je stanje? Sve manje i manje stoke u selima, pogotovo koja su udaljenija, sve manje i manje stanovnika, tako da ljudi koji ne staju stoke se prodaje, tako da je slika, što se tiče broja stoke pre 10 i 20 godina, znači to je sigurno za 10 dana, za 10 godina je prepolovljen broj stoke. Tendencija je tako da će se i u narednim godinama to nastaviti. Danas ste u to... Subvencija koja država daje, znači ozbiljne sredstva izdvaja država da bi se subvencionisalo stočarstvo, ali nažalost ni to ne uspeva da poboljša situaciju u stočarstvu. Danas ste u Toplom Dolu, odnosno iznad Toplog Dola. Kakav je plan dalje? Kakav je plan dalje? U Toplom Dolu smo u Toplom Dolu goveda čuvaju na pojatama, kolibama, i uglavnom van sela, znači svi koji imaju preko 20 grla čuvaju na pojatama, na prdima iznad Toplog Dola. Je stoka zdrava, nema problema? Stoka je ovde zdrava, znači ovde što se proizvodi i mleko i sir i tela, znači to je prava organska proizvodnja, ali nažalost mi su uspeli da to i prodaju kao organsku proizvodnju. U jesenim mestima imaju strašne probleme oko prodaje stoke. Znači, to je najkvalitetnije meso koje može da postoji, ali ne uspevaju da dobiju dobru cenu za svoje proizvode. Ima li ovaca? U Toplom Dolu ne znam da li ima oko stotinak ovaca. To ćemo u maju da radimo vađenje krvi i vakcinaciju protiv plavog jezika. Ali mislim da nema više od 100 ovaca u Toplom Dolu. Nekad je bilo 20.000 ovaca. Recite mi, osim Toplog Dola, da li ste bili još negde ili ćete ići još negde? Sledeće nedelje, ako bude dobro vreme, idemo za Gostušu, tu u Zasukovci. Prigradske sela smo uglavnom završili, ova planinska ostaju, jer u maju, junu imamo baš puno posla. Moramo da završimo vađenje krvi kod ovaca i vakcinaciju protiv plavog jezika. Znači, do kraja juna to trebamo da završimo. I program mera ističe kod goveda, tako da do kraja juna moramo da završimo i govedan. E sad, baš puno posla. Van ove teme da vas pitamo vremenskim uslovima i o tome kojim ste putem došli, kakvi su uslovi. Put je solidan, došli smo preko Temske, put je saniran gde je bilo odrona i gde je put propao, znači bilo je strašnih odrona, nije moglo da se ide, sad je popravljeno malo put, na tim mestima je proširen, ali put iznad Toplog Dola, znači prema Golemo njivi gde smo sad, znači je užasan, rupe, blato, tako da došli smo kamionom vojnim, tam 110, znači čak i Lada Niva teško bi išla putničkom vozilu da ne pričamo. Juče u Pirotu padao sneg, pretpostavljam da je gore na Staroj planini već pao ovih dana. Da, ovde od jutros kad smo došli počeo da pada sneg i pada i sad. Ali topi se odmah, znači na zemlji topi se odmah. Direktore, mnogo vam hvala, zavidim vam na ambijentu u kojem se nalazite, srećan radi i svako dobro. Da, ovde je prelepo. Malo pre sam pričao telefonom sa ljudima iz Pirota i kažem da je ovde kao vazdušna banja. Znači, čovjek dođe da se odmori i uživam u lepotama Stare planine. Prelepo je.